Dobrodošli u jutarnji program. Danas je četvrtak, 18. maj i ako pogledate u nebo vidjet ćete da je vedro i to negde obećava sunčano vreme, međutim treba će nam danas kišobrani doduše tek večeras. 14 stepeni je u Beogradu, Kikindi i u Zrenjaninu i to su najtopliji gradovi u Srbiji, a najhladnije jutro su u Zaječaru gde ima 7 stepeni. Naravno čućemo detalje o vremenskoj prognozi uskoro od Goce, pre toga ćemo čuti i Sanju i Biljanu koja su jutro sa nama. Sanja u Skadarskoj ulici i proveramo šta se to tamo radi u našoj Bojemskoj četvrti. Sanja, dobro jutro. Rano jutro su u Bojemskoj četvrti, sad je tiho i prazno, svi su otišli iz noćnog života. Pa ova ulica je nastala 1872. godine kao cigansko sokače. Ovde je do 19. veka tekao potok, a sada se rekonstruiše čuvena Skadarska Bojemska četvrt, radi se prvo turska česma, ali i ovi radovi će se odvijati u više faza. Ova prva faza, kao što rekoh, radit će se oko turske česme i sama turska česma, a po završetku turističke sezone, svi su se složili da je tako najbolje, radit će se oni krupni radovi. Inače, ono što je bitno za sve posetioce Beograda i turiste koje vole Skadarliju, da kažemo da Skadarlija neće biti tokom radova zatvorena. Ona će biti otvorena sve vreme za posetioce. I odavde jedan sunčani i topao pozdrav, pa se čujemo nešto kasnije. Hvala ti, Sanja, vidimo se uskoro. Mi ćemo sada Dunavom nizvodno do Smedereva. Pitamo Biljanu kako je jutro su Smederevu i šta će sve obeležiti ovaj dan. Dobro jutro, Bilja. Dobro jutro. Trenutna temperatura u Smederevu je 14 stepeni, a maksimalna dnevna prognozirana za danas je oko 25. Ako je suditi po jutru, pred nama je lep i sunčan dan. Evo nekih vesti koje će obeležiti i naredne dane u gradu. Povodom Međunarodnog dana muzeja i u okviru manifestacije Noć muzeja, Muzej u Smederevu 20. maja u 18 časova organizovat će izložbu Despot Đurađ Branković, autora Snežane Cvetković i Miroslava Lazića. Tokom predstojećeg vikenda bit će održana 22. internacionalna manifestacija Dani harmonike u Centru za kulturu. Na ovogodišnjim danima harmonike, kako navode organizatori, učestvovaće 100 solista iz svih krajeva Srbije, ali i iz regiona, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. U galeriji Centra za kulturu od sutra bit će otvorena izložba pod nazivom Sve što vidiš autora Nikole Radosavljevića. U okviru književnog četvrtka u Narodnoj biblioteci bit će obeleženo četvrt veka izdavačkog preduzeća Arka, susretom sa zavičajnim autorima. Ulaz je slobodan, a druženje počinje u 19 sati. Toliko od nas za sada, a kada se ponovo budemo videli, pričat ćemo o festivalu dečijih dramskih radosti i Dedar. Dragana? Hvala ti, Bilja, vidimo se uskoro. I eto jutros, čini se, imat ćemo pravi letnji dan, ali već pričamo o kiši i proveravamo sa Gocom do kada će se ovako smenjivati kiša, sunce i šta da spremimo danas? Kišobran ili naočar ili oboje? Dobro jutro svima i od mene. Pa Dragana, bit će nam danas neophodni naočar ili malo laganije garderoba s obzirom na to da nam se smeši sunce od ranih jutarnjih sati. Smeši nam se jedan lep prolećni dan sa gotovo letnjim temperaturama. U Srbiji je u ovom trenutku uglavnom vedro. Po kotlinama jugozapadne i zapadne Srbije ima magle koja smanjuje vidljivost, pa treba biti oprezan za volanom. Temperatura u većini mesta oko 10 stepeni. Najprijatnije i najtoplije je u Beogradu i Zrenjaninu sa 14 stepeni. Najsvežije na Kopaoniku, gde je trenutno temperatura 2 stepena. Istočni deo Evrope, kao i centralni Balkansko poluostrvo, pod uticajem su polja povišenog vazdušnog pritiska. Taj anticiklon obezbedit će našim krajevima pretežno sunčano i toplo vreme. Nebo će danas biti bez oblaka. Duvaće slab i umeren jugoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura će biti oko prosečnih vrednosti od 23 stepena do 25 stepeni. A zahvaljujući više suncu, narednih dana se očekuje i porast temperature za 2 do 3 stepena sutra i preko sutra. I u glavnom gradu sunčano i toplo vreme. Vazdušni pritisak je trenutno iznad prosečnih uslova za glavni grad. Tokom dana biće bez bitnije promene. Najviša dnevna temperatura 25 stepeni. Duvaće takođe slab i umeren jugoistočni vetar. Kao što sam rekla, sutra i preko sutra u našim krajevima sunčano i izuzetno toplo. Temperatura će biti više za stepen 2 u pojedinim mestima. Temperatura do 28 stepeni.
a onda u subotu uveče vreme se kvari, pa ćemo u nedelju imati više oblaka i temperatura će biti u laganom padu. Eto, toliko od mene za sada. Dragana, vidimo se za 20 minuta. Vidimo se, Goco. Hvala ti. Hvala i Bilji i Sanji. Toliko od naših reportera za sam početak, a ovo će danas biti naša tema. O predstojećem upisu osmaka u srednje škole i novim zanimanjima. Proveravamo da li su obilne padavine i česte smene kiše i sunca oštetile useve. Govorit ćemo o velikim projektima u Srbiji koji će se realizovati posle Međunarodnog foruma u Pekingu Jedan pojas, jedan put. Otkrivamo šta će sve publika moći da vidi na festivalu španskog filma. U našem e-jutru upoznaćete virtuelnog modnog asistenta koji vas savjetuje kako da se obučete i našminkate. Saznaćete sve o Eufoniji, festivalu svetskog glasa koji promoviše umetnost harmonike sa ciljem da okupi mlade talentovane stručnjake iz cele Evrope. A sinoć je počeo 70. Međunarodni filmski festival u Kanu. 19 filmova takmiči se za prestižnu Zlatnu palmu. Festival traje do 28. maja i otvara ga novi film Arnauda de Plašena Ismailovi duhovi, a domaćin ceremonije je italijanska glumica Monika Belucci. U programu Kan Klasik je i naš film Sakupljači peri Aleksandra Saše Petrovića. U znak obeležavanja jubileja, glavna nagrada festivala prvi put će imati i dijamante.